Dobar dan, Bojana. Znaš šta, ja sam shvatila da se danas ovde osjećam privilegovano, jer je u poslednje vreme, ja verujem, ova crvena stolica, da ne kažem fotelja, najpopularnija definitivno. Najteže je u Beogradu trenutno naći ovo mesto, odnosno jer se traži karta više. Kupiti kartu da... Jeste, ali zaista je tako. Znam pouzdano da je i sinoć bilo tako, da je tako svih ovih dana, a sigurna sam da će se i nastaviti. Tako sam ja na vreme došla da zauzmem svoje mesto, ali nisam ja jedina tu. Sa mnom u ovom trenutku Marko Marković, glumac pozorišta Odeon. Marko, dobar dan. Pre svega, srećan rođendan. Hvala. Hvala vam. Iskreno, nadam se da će ih biti još mnogo, samo zdravlje da ih slavimo ovde i uz lepe, lepe prilike. Jeste, to sam i htela da kažem, da u lepom ambijentu slaviš rođendan definitivno i u znaku uspeha. Evo, kakvi su sada utisci? Bila je predpremijera u petak, sinoć premijera, imao si priliku da odspavaš noćas, da sve to onako, da ti se slegne. Šta kažeš sada? Jesi li zadovoljan? Jel se ovaj aplauz čuo širom Beograda? Iskreno, mi nikada nismo ni sumnjali da će ovo biti uspešno. Već tamo pred kraj rada na predstavi Lu, znali smo da imamo nešto fantastično, nešto zaista posebno, što jeste moto pozorišta Odeon, Extraordinary Theater, posebno pozorište. Nešto zaista divno, specifično, posebno se stvorilo i u ovoj predstavi. Sinoć je publika bila onakvu kakvu svaki glumac može da poželi. Ja se iskreno nadam da će publika nastaviti da dolazi u ovolikom broju, da ih neće obeshrabriti to što su predstave prodate malo ranije. Ali dobro, ima još karata, nije da ih nema. Ja sam se jako bio uplašio kada su rekli nema više karata, pronađe se, nije da je baš svaka otišla, ima ih, ali taj broj je zaista mali i morate da sačekate da rezervacije isteknu. Ili da dođe ovako kao ja jedno 12 sati ranije pa da zauzmu svoje mesto i da kažu moje, ne idemo odavde. Šalu na stranu, ovo je predstava kroz koju se prožimaju i pesma, odnosno hitovi Bore Đorđevića, toliko je i posebnija i nekako i emotivnija i publika je samim tim mnogo emotivnije doživljava, opet se i dobro nasmeje jer je na kraju dana komedija. Šta ti kažeš iz tvoje perspektive, zapravo znam da je i Bora na neki način učestvovao u stvaranju predstave. Da li ste svi kolektivno onako zadovoljni u smislu da ste, verujem, ispunili najpre njegovo očekivanje? Apsolutno sam ubeđen da tamo negde gore je uživao i u procesu samom kao što je uživao, da je uživao i u premijeri. Imali smo njegovu punu podršku. Bio je uključen od prvog dana do svog poslednjeg zemaljskog dana, bio je uključen u rad na ovoj predstavi. Prepiska postoji, bio je aktivno uključen u razgovore sa rediteljem i sa svima nama je uglavnom imao tako po par reči, ohrabrenja. Posebna je bila čast, zaista, da imamo jednu takvu veličinu koja stoji iza nas, tako da publika koja dođe, ubeđen sam da će da oseti njegovo prisustvo na sceni. Jeste svojevrsna društvena kritika koja je njega i odlikovala i neki bunt, pa takvo je i ovo pozorište, zaista priča o svim temama. Ono što me interesuje, šta možemo da kažemo kada je tvoj lik u pitanju, a da ne otkrijemo previše? To je malo teže ne otkriti. Pera, lik kojeg ja igram, je asistent glavnog lika ministra Jovana Jovanovića. Problematičan je lik. Dimitrije Mita Ilić i ja igramo ga u alternaciji na potpuno različite načine. O tome ćemo posle. To je posebna draž ove predstave što možete da je gledate na 10 različitih načina. A mi ga radimo tako da u oba slučaja je problematičan malo sumnjiv lik, koji na neki svoj način pokušava da pomogne ministru ili da pomogne sebi,
na publici da odluči. Ali ono što je definitivno da je on ljubavnik ministrove žene. Tako da imamo jedan vrlo zabavan trougao koji postaje, nećemo sada sve da pričamo, ali postaje i četvorougao, a smeši se i jedan petougao na kraju. Jo, pa da stanemo tu. Pa ja neću da mnogo komentarišem. Recimo samo da moj sin koji ima 12 godina, gledao je premijeru, došao je tu negde do kraja prvog dela i onda je pocrveneo, spustio je glavicu i onako na trenutke gledao neke scene. Podseća me jako mi podseća na one stare dobre komedije na kojima smo mi odrastali, Jugoslavije, ali nama ništa ne fali, tako da sam ubeđen da neće ni njima. Hvala ti mnogo, malo kasno sam saznala da ti je rođendan, ali evo imamo jedan poklon za tebe, možda ti ne treba Herba Fast, ali i Zvoli, u svakom slučaju suplementi su uvek dobrodošli, treba ti snaga i energija za sve ove dane i noći provedene u pozorištu. Bojana, toliko od nas iz Odeona za sada, verujem da ćemo se sa ovog mesta družiti u budućnosti sve češće i češće. Hvala.